Za radnike koji štrajkuju, informacija da je uplata minimalne zarade pitanje sata nije bila dovoljna da prekinu sa štrajkom. Predsednik organizacionog odbora Momir Jovanović kaže da će nastaviti sa blokadom ukoliko državni organi ne budu izašli u susret njihovim zahtevima. Sačekat ćemo sutrašnji dan, mi smo još uvijek u štrajku, sačekat ćemo sutrašnji dan, ukoliko bude isplaćen jedan minimalni, mi ćemo za preksutra zamrznuti štrajk, a od petog na tamo ćemo ponovo štrajkovati, dok se ne izađu našim zahtjevima. O obećanju da će deo zaostalih naknada biti sutra isplaćen, mišljenja štrajkača su podeljena. Pa ja verujem da će sutra biti jedan minimalac za januar mesec, a za dalje vidjet ćemo, sve dok ne budu pare legle. Što se tiče toga, ja uopšte ne verujem. Jer nas su slagali 16. su rekli, pa 19. pa 21. i tako da ne verujem, a vidjet ćemo da će da bude danas. Načelnik Kosovskog okruga Vladeta Kostić kaže za naš program da nije obavešteno o tome koliko će zaostalih minimalaca biti uplaćeno. Upravo sam dobio obaveštenje od odbora, organizacionog odbora ovog protesta da će oni ovde biti, odnosno držati zgradu okruga u blokadi još danas, odnosno večeras, jer im je dato obećanje da će sutra primiti jedan prvi iznos tih minimalnih nadoknada. Pored isplate sedam zaostalih minimalaca, štrajkači zahtevaju da se odredi tačan datum u mesecu za buduće uplate minimalne novčane naknade.